U Srbiji, u Vojvodini posebno, ima dosta malih, srednjih pogona koji rade ovakvoj pripremi materijala za najveće svetske kompanije i one koje su danas zbilja i najpoznatnije i prominentnije u svetu mode, što svedoči o tome da naši ljudi imaju visoke veštine i visoka znanja. Ja se nadam da ćemo jednom imati te svetske kompanije koje će tvoriti kompletne pogone za proizvodnju u Srbiji. Ja mislim da dan nije daleko, ali je veoma dobro da u procesu pripreme za otvaranje takvih pogona imamo ovakvu vrstu treninga za naše ljude i preduzeća koja se otvaraju. 300 ljudi će ovde raditi na kraju čitavog ovog procesa. Danas su svi u fazi pripreme, obuke. To je dobro i najbolji će naravno uzeti učešće u konačnoj realizaciji operacije ovog postrojenja. Dobar dan. Dobar dan. Kuda idem?